Идем нас в новом анбокситу. Аз съм Карло, останал ми Сергей. Знаете нас. Нещо, ако досада сте ни се упознал, не съм кач. Па, добро, ето ко ние досад, нека сад запише негде, така да не морам више да се представлям. Или очимо и далје да се представлям. Стики нут на фрижир. Карло, Сергей. Или то. И очекуваме пуно фан милова, кои досад нисам баш пуно добро. Да се остане. Фали нам да се мало осјамо. Puno mailova. Nismo dobri. Nismo dobri, da. Dobro. Sergiju, šaljite mailove svi koji hoće, ja možda samo ono. Meni okej, okay, pozdravite me na ulici, okej. Okay. Nisam antiprotivan, samo šaljite. Dobro. Današnji unboxit. Ne znamo šta je. Ne znamo šta je, ali znamo da je omogući Infocom i zato im se zahvaljujemo. A mi idemo na kratak džingl da vidimo šta je tu, na čemu im se zahvaljujemo. Evo nas, nazad, e sad, prvi uređaj. Ovo treba, ljud moj, gifovat. Pa da, znači, da. Znači, ovo treba gifovat. To je to. Sad imamo da li radi mehanizam i danas. Opa, mehanizam sa svi mogući. Dobro, tako jednostavno napraviš pa onda. E, šta je, slušalce, ali... Bluetooth headphones. Bluetooth headphones. MS Diamond. Da. Znaš šta, neki dan ja vidim, Mija dolazi gore u kancelariju i kao nosi neke slušalce i to. Ja rekao, vidiš, te Bluetooth slušalce, baš su gotovine trebao sebi kupiti. Pa onda rekao, ajde vidimo kakvi to kakvi ima, ima i koliko para potrošiti na tako sad nešto. Sad njim da pitaš, ono nije bilo kakve slušalce. JBL. Dobro, one su JBL, da. Ali ajde sad da vidimo šta je ovdje, ovo je MS. Ovo je malo budžet varijanta. Jel tako? Solidna budžet varijanta. Solidna budžet varijanta. Vidim, onak pakuju do 40 svoju opremu paraka. U istu kutiju uvijek za sve. Istu, da. I slušalce, i miš, i podlogu. Yes. Samo ću ja trebati neku rajsnigu ili nešto slično, samo da skontam. Ali ne možem tamo pomoći naš mehanizam ima, u ovom momentu. Ima nešto. Da, sad ćemo riješiti. Ajde, pročitaj što još ima na tome. Kaže, možeš se javiti na telefon, možeš odbiti poziv, možeš završiti poziv. 4-5 sati traju, 2 sata da se napune. Aha. Pa, support, TF card, šta je to, uff. TF kartice su one micro SD i slično. Da. Vidim ovi aparaturi. Pa, aparature radi, mogu ti reći. Malo je kao... se prepao. Snimate na terenu, starter pack. Da. Možeš popraviti biciklo sa tim. Sve, letter Brzinski. Opener, box opener, bottle opener. Ali, tema današnje emisije. Nije ovo. Nije ovo, nego je... MS Diamond. Onako, ne izgledaju loše na prvu, mada malo ovo. Ne mogu se, samo gore dole idu. Zanimljivo. Ajde, pogledaj. Evo, ne blivam sam ja ih tu nešto drndam. Idemo šta još dobijamo u ovom paketu. Imaju hod u vertikalu, nemaju uopšte. Da. I to je bilo to. Sada ono kažeš tu nešto. Čudno leže, malo su široke isto. Onako, ne znam šta da ti kažem. 40 maraka Bluetooth slušalce. Da li mogu bolje? Pa vjerojatno da mogu samo što... Za 40 maraka. A za 40 slavije. Što smo dobili u mikro... Čudne su, skroz... Da, nekako... Neudobno. Da, upravo to. Pa jest, do duše. Evo ovako, da imamo šta svi imaju. Ono, puštanje, play. Da. To je dobra fora. Volume gore dole, ok. USB, na USB se punje. Punjimo ih na USB. Da bi se kaval, ovako. Da, koji je mali, ali sve jedno. I mogu da idu i na, aha, i na kabel. Da. Znači ono kad si istuši baterije ili šta god, a ti ih onda džiđeneš direktno na to. Ono što je zanimljivo, što sam pročitao u specifikaciji, mogu do 2 sata. 2 sata punjenje. 2 sata punjenje, ali one mogu do 3 sata. Do 5 sati. Je siguran? Da. Drugačije sam nešto pročitao na specifikaciji, ali ajde vidimo. A, working time, 4 do 5 sati. Dobro. A 2 sata se puni. To malo... Onda slušaš po danu, tutneš kad ideš spavati i uvjetre ustaneš radi. A 4 do 5 sati? Pa da, pa nije što sad 4... Ideš neki duži put. Ne može. Ideš u duži put, uključiš u onaj punjač. U ovo, jel? Ili to ili punjač onaj gdje ti je za upaljač? To jest, da, gdje ti je upaljač. To, ne imaš punjač za upaljač u autobusu. Imaš. Ma gdje? E, zvim, druže, ovo malo uključiš, nas trebam.
kod vozača. Da! Kao, izvinite, gospodine, ne vidiš ti sa 180, da. Ne, ja malo muštaka. I u avion, da, gdje dođeš kod pilota. Ovako su savršeno. Mogu li ja? Ja si, izvinite, imam nešto pitat. Definitivno, definitivno, da. To u avionima, sigurno. Ne znam, nisu nešto? Pazi, ovo mi se sviđa, ovaj izlomljeni i taj kao paralelopiped, pazom, da. Ovo mi je okej, okay, fora, mada ostaju otisci, ali nekako generalno sve mi djeluje ne baš kvalitetno to. I ova s pužom djeluje da kao da će se brzo... Brzo će se, da, iskidat. Da, i strujnit. Dobro, znači, 40 maraka opcija koja... pitanje je da li vrijedi i ti 40, jel? Dobro, vrijedi ja i 40, ali sve preko toga... Ti ćeš dati krajnji sud. Zbog, to jest na temu kvalitete zvuka, jel to će ti biti vjerojatno odlučujući faktor? A to ćemo kasnije testirati. Da. Pa nije to odlučujući faktor baš uvijek? Pa nije baš uvijek, dobro da ako su neudobne svakako loše napravljene, onda džaba šta god da je kvalitetno. Ali imamo mi sad još jedan ovaj uređaj koji samo dok mehanizam... I sad će baciti jedan wild guess da su isto neke Bluetooth slušalice. Yes. Ali ne bilo kakve, evo sad već... Ozbiljnije, malo mehanizam na ljuči na njega ozbiljno. Ne treba od ništa, ove su drugačije se otvaraju. Ovo su sada već renomirani brend, Panasonic. Opa, sad ovdje dobiješ... Ekstra bas sistem. Dobro, to ekstra bas sistem sam vidio na svemu što proizvodi zvuk. Dođe i napišu svi ekstra bas sistem. 24 sata playback. 24 sata playback. Vidio. I voice assistant activation. I foldable. I foldable. I na sve to dobiješ tonu uputstva nekog. Ajde, pročitaj još tu što je zanimljivo. Quick charge. Mikrofon. Ne, quick charge, 15 minuta za 3 sata. Mikrofon za mobilni telefon. Ovo dobiješ samo USB. Nema znači ovog jacka za... Nema. Ali 24 sata. 24 sata, da. Šta će ti? Je li tako? Pa meni to zvuči kao legit. Napuniš i koristiš kako treba i na tom dužem tvom putu što ti kažeš. Jes, jes. Oćemo dole. Ajde sad o njima nešto reci. Kako to ne izgledaju? Pa još... Kao da su lomljiviji od onih? Tako je. Nekako djeluju toliko krhke da se bojim išta probat sa njima. Zato što ovo gore mi je što je tanko, ovo što mi djeluje... Mogu ti ja reći da je ovo... Da, na prvu djeluju malo jeftinije, ali iskreno ti kažem... E, puno su bolje od tih, ali evo sad jedan problem. Viš ovdje gore kad nema one spužve, jako brzo te zaboli gore na to glavu, bukvalno. Stvorit se onaj, kako se to zove? Ma je što se stvori, bilo šta ne. A, bolje. Puno bolje na ušima. Uopšte nemaš onaj pritisak, ne stišćeš koljku. 100% ovdje možeš duže nositi, sad ne znam... Jel da je malo glup osjećaj? Pa ne, sad ne ostavim ništa. A, dobro. Ne znam što da ti kažem, meni to odmah tu zasmije ta isti sekund. Drugačija lobanja, šta ja znam. Ali moram treći da su puno bolja izrada od onih. Tebi ostala nam bebeća rupa ovdje, da znači da me kažem. Ove, opet imaju ovdje sve moguće kontrole, play, pauza. Minus pust, pojačavanje, da, odbij poziv, uključivanje, isključivanje. I čini mi se kao da su bolje. Ali pazi, 24 sata autonomija. To je super. Ti napuniš njih preko noći i 24 sata slušaš onda muziku. To je super. A cijena? E, okej, mogla bi se i s ovim izdržati. Okej, nije to strašno. Dobro. Zato što ne pritišću toliko uši i ne spada i dole toliko i onda... Puno lakše. I znaš što mi je zanimljivo, s obzirom da 24 sata radi, nisu teške, nema u njima kao ono baterija koja je baš toliko teška. To si upravo. Je li tako? Čim mi se čak lakše. Znači, definitivno udobnija varijanta. Ali znaš kako, ajde da mi njih, prije što ih testiram, idemo na jednu kratku pauzu, da mi spojimo njih pa da vidimo kako se zvuče. I evo vas nazad, nakon otpakivanja, sada ćemo da malo istestiramo, da vidimo kako ovo izgleda. Ajde. Da vidimo da li se u stvari isplati dati par
Zaboravili smo reći, 80, 90, 90 mara. 90? 40. Duplo. Duplo, da. Ali vrijedi duplo. Ono na, sad na ovom prvo što smo vidjeli sve ostalo, dobro, ti nisi baš fan ove plastike, mislim da će puknuti slično. Mm. Ali znaš kako, ja sam sve ove Bluetooth slušalice koje sam do sad viđao, sve su nekako ovakvi. Mislim, ja sam navikao raditi sa nekim slušalicama koje su baš robustne i koje možeš pregaziti vozom i kao okej, okay, su i dalje rade. Ovi su sve nekako plastične i sve su krhke. Ali opet razumijem, to su za svakodnevnu upotrebu slušalice da. Koje ti ono, u suštini ne voliš da ti nešto teško na ušima da ti je, znaš. Pa znam, ovo je nemaš pregazit pečunom. I zamislam ti trčiš kući, onaš pritjeralo ti taman ulaziš u kući da baciš sve stvari sa sebi, te slušalice i to je i zadnji, zadnji put kad si ih koristio. Da, jes da ima i to. Ajde mi vidimo kako će to radit. Evo prvo, evo nas već uparene, ajde dobro. Ajde, bacaj sluh. Bacaj sluh. To bi onako radi oba uha. To bi ne radi. E, pa dobro, osim što su... Neću mi zamisliti. E, pazi. Šta šta reci? E, dosta su, ajmo reći, tihe. Tihe. Probao da pojačaš? Pa probao sam, pojačao sam do kraja. Meni su, to, meni su okay, samo znam da ljudi vole da ono, baš im bude glasno na ušima, pa onda to, onda je baš drama. Dobro. Je li ovo max? Nije. I sad? Dobro, pa glasno je. Dovoljno glasno. Čak i mene glumom je ovo glasno. Taman. To je glumom. Odsjećate. Sad da sam u autobusu i da vozi preko koridora u Srbiju i pustim narodnjaka, ne bih čuo. To definitivno. I zato naj, najviše i služi. Zato sam ja i rekao onih 24 sata da je jako yes. bitno kao autonomija. Dva preko koridora. Dva preko koridora i tako ne znam koje kakva čudesa. Ajde vidimo ove druge. Ajde pali samo prvo. Upaljene su. Jel? Ja. Dobro. Evo. Nešto se čuo. Nešto se čuo. Din, din, din. Sad ćemo upariti sa njima. Da imamo kako to izgleda na drugim slušalcama. A, na španskom ili portugalskom, portugalskom priča. Bluetooth conectado. Da ti čuješ išta? Sad ne. Sad ne. No, to je vratno zato što trebam ponovo da pustim nešto. Bluetooth conectado. Ma dobro. Treba ovi drugi da disconnectujem. Sada? Ništa. Ništa. Ne znam kako se ovo sada desilo, ali dobro. Vrhunski. Te su vrhunski. Evo ha? Sad. Pojača. Hit me! Ala, čujem ja ovo ovde. I koje su bolje? Neće mi ništa. I koje su bolje? Ajde ti probaj. Čekaj. Evo, da. Uf, bolji Panasonic definitivno. Bolji, jel? Bolji. I to ne duplo bolji, bolji triput bolji. Kvalitet zvuka. Kvalitet zvuka i način na koji to stoje na glavi, ovaj nekako ni pokriju uhu kako treba, kao da sviraju sa strane. Nije mi jednostavno, nije ono naprosto izrada. 10 puta je bolji Panasonic. I ono u suštini kad bi davao sa slušalce, davao pare za slušalce, dao bi 80 maraka za ovaj Panasonic. Jel? Da. Al, za MS-40, radije bi onda išao neku varijantu onih bubica. Mada i to znaš. Činjenica je da na ovima, ljepše je na ovima slušati muziku tu daleko od toga. Ovo kad smo mi se navikli na bubice, to ja ne smatram za dobru stvar. Mislim da, bolj, da su bolje uvijek uvijek. Evo, teme za podcast. A, teme za podcast. Slušali se vse bubice. Change my mind, sad. Sad, da. Slušali se ove, definitivno. Ja nisam skontao tu razliku, možda moram poslušati više od 10 sekundi neke pjesme da kao, da, kao nešto uđem dublje, ali jesu neugodnije, prije će se bolj tuho i kvalitet izglede nije neki, ko što smo i rekli. Mada možda izgledaju čvršće od ovih, ali opet ove možeš foldat, možeš... Yes, i što je da. Najbitnije, 24 sata autonomije. To je veliki adut za ove slušalce, yes, baš yes. veliki. Imaju... I što imaju quick charge. Imaju quick charge. Znači 15 minuta uštekaš 3 sata, traje kao ove... Trebaš 4-5 sati, pođeš 2 sata. Znači, definitivno, definitivno bolje. Opravdavaju
Nemojte imen prstom mahat. Dobro. Kaže, završavaj. Dobro. Neću ima sve da pričam dosta. Opravdavajem na tu cijenu. Pa paz, ako poredimo samo s ovim, da. Da. A znaš šta? Ajde prvo jedan džingl, pa ćemo onda. Aha. E sad nas dvojica bi mogli još satima pričati ove dvije slušalce. Pogotovo što bi mogli ih odnijeti kući pa isprobati jedan tri dana. Ali, Raul, da završimo. Da. Panasonic, da, isplati se MS. Da. Da. Mislim, da, da, mislim, da, da, isplati da, se. Panasonic, isplati se MS. Možda malo bolje trebalo to. Pošto ne znam ništa između 40 i 90 maraka. Pa i nema nešto između 40 i 90, imaš još samo tamo dalje, 100, 150, 300, 600. Pa pazi, možda imaju neke slušalice koje su 70, a jednak kvalitet kolu, ko što nam se pokazuje sa tastaturama i dobra, sa... Ne mogu baš cijepiti lakšu 10 maraka. Toliko za ovaj put. Sergej će ostati zbunjen i nedorečen, a mi se vidimo za 7 dana. Ćao!